Ovo što vidite ovdje su, znači, najduže stepence od čestova u Minecraftu ikad viđene. Halo Impe, Jesse, kako je, šta ima, e? Vrate, mili, šta je ovo, jesti normalno? Pa ne znam šta bi te rekao, uglavnom ljudi, vi na samom početku lajkujte ovaj video 3 puta kako biste popravili taj like button, znači, obavezno, jel tako Impe to ljudi lajkuju, a? Naravno, naravno, ovo smo Šone i ja smislili ovu ideju, tako da ajmo jedna podrška, jedan like, idemo da imamo koliko podrška će imati ovaj video. Obavezno, znači, da vidimo šta i kako, a sad ovdje Impe otprilike, aj ti sad objasni, pa ću ja da nastavim, pa ću ja da završim, pa ću ti da završim. Nije problem, nije znači, problem, ovdje ajde. Kao što vidite imamo, znači, gore stepenice se penju od čestova. Ima preko 100 čestova, brate. Ima preko 100 čestova, ima 100%, ali ja. mi idemo gore do vrha, znači nas dvojica, tvoji su lijevi čestovi, moji su desni. Jasno. I možeš do vrha otvoriti maksimalno 20 čestova i uzeti to što se nalazi u tih 20 čestova. Dobro, ali stani, znači da razjasnimo, to jeste da objasnimo, Boraz. U svakom ovom čestu, znači, se nalazi različite stvari, znači tipa ne možeš naći u ovom čestu što ćeš u ovom naći. Ovo je samo primjera, rad sam otvorio, znači kratko i jasno, a gore na kraju ovog vidite, znači ima neka platforma gdje ćemo mi šta Impe govori, nastavi. Ućemo da vidimo ko je dobio bolje stvari. Tako i ko će ljudi naravno pobijediti. Halo. U fajtu, naravno. E, bukvalno od ovog možemo da napravimo novi serijal, ljudi. Tako da na vama je da li želite, a siguran sam da želite, hoćemo krenuti, brate, a? No, pa vidiš, ajde. Da vidiš, vidiš, mataram glavom, aha, tako mataram da može biti. Dobro, ajde. Slušaj me ovako, koliko god hoćeš, ako treba pola sata, se popneš pola sata ti treba. Znači, pošteno. Dobro razmisli šta ćeš. Znači, evo, bukvalno, ja može. Neću prvi čest otvoriti. Ja ću prvi čest da otvorim, mislim, ja sam već uvidio šta. A drugi čest. Buraz, ovo je, halo, e, ljudi, znači, koji vam je čest ovdje najljepši? Meni možda ovaj plavi, Buraz, dobro. I meni je plavi nekako, kod dijamantski izgleda. Šta ne slušaj, broj, moraš brojati koliko sam stvorio. Jedan, jedan, jedan sam stvorio. Prvi, opa, ooo. Ozbiljno, jes već da, šta se to, jaj, govedo jedno. Znači, čekaj, ja sam otvorio jedan, ajde, ej, slušaj, ovako ćemo i otvarati. Čekaj, pa moram ja sad jedan otvorio. Aha, ti, daj. Evo ja ću, šta se to z Ju. O, majmune, jedan, to ti je drugi čest. Dobro, meni će, čekaj Impe. Slušaj, stani, to je tebi treći čest. Slušaj, ja ću gledat kad ti otvaraš, ti gledaj kad ja otvaram, a? Drugi čest. To je tebi, pa drugi, jel? Pa crossbow i stone. Aha, dobro, ovo je, pa stani, ja sam dva, znači ovo je meni treći čest. A sad ti ide treći, ja. Ja, dobro. Šta zoveš? Mrkvu, Buraz, aj sad ti, aj sad ti. Molim, još kamena. Još kamena. Ja ću ovo podijeliti da znam koliko sam otvorio. Dobro, znači slušaj, ja sam otvorio 3, sad idim na 4. čest. Iskreno, znači ovaj ću, joj, ne znam koji sad, evo ovaj ću otvoriti poraz. Ja ću ovaj sad gore. Jao, to je nota, to je melodija za moje uši, Trident buraz. Oj, Trident, konjena. Trident, Trident, može, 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 idemo. Šta si dobio, šta si dobio? Četvrti čest strijele, opa, supa. Lažeš, pa jel moguće ovo, ljudi moji? Da, da. Dobro, lajkujte video, op. Dobro, strijele sam ja dobio, brate moj. Halo, strijele sam ja dobio. Evo, opa, supa, još strijela. Još strijela, e sad ću ja taj čest da otvorim, da vidimo. O, majmune, majmunski bol. Bo, da, da, ja, ja, tako je, tako je. Dobro, ajde sad ću ja ovaj ljubičasti, hop. O, šta je, šta si dobio, vrat? Šta je, ajde. Šta je tu? Jel moguće ovo, pa jel moguće? Halo, ali vidi, a neće ništa da vidi. Pali mi armor. Impe. Da? Grindstone ja dobi. Grindstone. Buraz, evo ti ovu, molim. Ne, pa što baš da znaš. E, čekaj, koji je ovo men čest? Koji je teb čest? Ja sam otvorio 1, 2, 3, 4, 5, 6 čestov. Znači, ovo je men sad 7 sljedeći koji otvaram. Jest, čekaj, sad ja otvaram. Pa i, ne. Ajde, nema vezi, nema. 7, bolje da ne otvori. Ovo sad počne, jel troll boxog da ide? Non block, dobro. Nije, brate, ti sad otvori 8 čest, ne znam što bacaš. 8, dobro. Koliko imaš stvari? Imam 1, 2, 3, 4, 5, 6 i bacio 8. 8 si otvorio, sljedeći ti je 9. Evo, mene sad ide 7. Firework. Firework, dobro. Pa što hoćeš, majmun? Nije lošo, ajde, ajde, ajde otvaraj ti da me stigneš. Ja još jedan, ja još jedan. Što ne ovdje ne ništa. Kako ba, nema ništa. Ovdje nema ništa. Nema laga, Buraz, ne može biti da nema ništa. Kažem, nema ništa, moram ovaj otvoriti. Hop. Halo, ljudi, ovo je troll bio, otvorio je 2 čest. 3 dijamanta, neozbiljno. Pa Buraz, možda je i to cilj, fazon da nema ništa, razumijem. Ne može to, moram nešto da uzmem. Halo. Ne, šutaj sad ti. Koji ti je to čest sad bio? Sad tvoj ide 9. Moje 9, dobro. I ja, dobro. Buraz, ja se nadam nekom maču do kraja. Opa, mač. Šta se dobio, eto vidiš, eto.
Evo sad ću ja da otvorim ova. Ajde, ajde deseti, ajde, deseti, hop. Jo, dobro, brate, ja nisam armor ništa dobro. Sam dobio. Dobro, dobro, idem ja sad, hop. Bow dobijem. Šta za, opet bow, dobro. Šta će mi bow kad imam crossbow? Evo ja ću da otvorim ovaj. Dobro. Potion dobio. Potion, dobro. Da. Evo sad 11. chest će biti, opa, leginsi, može, može. Dobro, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ti sad 12. 12 ja otvaram. Ajde. Ti stavio otvori, evo ja ću ovaj. Joj bože. Šta je? Joj bože, bout ja dobijem, majmune jedan. Evo ja ću ovaj, evo. 12. opa, chainmail helmet, može, može. Dobro, vidi, vidi, ti sad već full armor. Opa, vidi ovo, bajim. Strijele opet, 13. čest strijele. Moje 13. čest. Ja moram ovo malo. Hajde, super. Hajde sad, op. To! To, Rocky! 14. čest, čest dobio. Aha, 14. Dobro, dobro. Evo ga, konačno, 14. malo se krice. Čest, sjekira kamena, jao. Evo, dobro, brate, to je bomba. Još 6 čestova, samo ima. Ipe, nemoj me zbunjiva, ideš previše visoko i prebrzo. Moram, brate, ima još gore, znači. Oj, bože, pa ja ne mogu vjerovat. 15. čest, dobijem bov i strijele, brate. Bov i strijele, dobro, ja. Dobro. Otkud dvije stvari da sam dobio ovdje čest? Nemam pojma, 15. Šta je? Oksle, brate, mili, pa ja imam loše stvari. To, aj ne prdi, ne prdi, imaš jači ovaj, jaču se. Koji je meni sad, 15, ovo 16 sad? 16 sad ide. Hop. Ijoj to! Šta je? Šta je? Joj, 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 Ipe. Oj, joj, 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 opa! Šta si dobio, šta si dobio? Brate, to te izvuklo level max. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji. Ja ne mogu da vjerujem. Sad ide koji, 17, jel? Meni, ja. Valjda, ajde. Valjda, tako ajde, rećemo, znači, čekaj, još, čekaj, čekaj. Ajde, znači, još 4 česta, ajde. Još 4 česta, buraza. Op, ovaj. Ajde, moj taj, op. Vidj šta sam dobio, buraza. Ajde, vidi ovo, mašrum ja dobijem ono tu. Pa šta ću od ovo? Pa šta ajde, da radim još 3 česta, ajmo, ajmo, ajmo. Slušaj, Ipe, ja moram sad ovo dobro skontat. Moram malo usporto, znači, ajmo. I ovaj, ovaj mi nekako, ma neće ovaj čest, idemo, idemo. Makur puklo na puklo. Bože, dragi. Opit spektral arrow, brad. Op, shield, može, može. Shield dobio. Ouu, ne, šta? Nema šta ti sprejak, brad. Ajmo, još dva pa česta, ništa još ne po dva česta idemo. Vidje ovo šta dobijem. Bože, dragi, dobijem. Ajmo, ja, slog. Brate, bucket dobijem, prazan. Bucket, pa dobro, i to je nešto. Još po jedan čest, brate. Mi. Još po jedan čest. E sad, ja. Ako nam je već po jedan ostao, joj, koji otvort, ljudi moji. O bože, dobro, uuu, dobro je. Šta sam dobio? Evo vidiš, ali nemam ja, brate, armora nikakvog, mislim, ču nikakvog. Nemam pantolica nikakvi. I ti imaš to čudo, šta sam dobio? Gle, šta sam, nemam kapicu zeleni. A kto sam to dobio? Aj, brate, mire, ništa, eto, šta imamo, imamo. Čekaj, ti si jači s armorom od mene, sigurno. O, imaš jedan, imaš shield, nemam, zašto će ti? Pa ja. Za, baš dobro, ti dijamante imam, dobio. Nemam puno strijela, to je problem. Imam samo čekaj, Impe, strijela. Znači mi već sad idemo na fight, buraz. Pa vidi, može. Ne, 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 ne odbaj se penjat, alo, silaz dole, silaz dole. Silaz dole, na 3, 2, 1 sad idemo. Na 3, 2, 1 sad, a čekaj, mora biti neka udaljenost nešto. Ovo udaljenost, idemo, aj. 3, 4, sad. A vidiš, ti, ti iš, brate, prejak, razumijem. Ne vezi, ja idem ovamo, imam totem. Nećeš me pogod, gove do jedno. O! Majmune, ovo. Hop, dobro. Impe, je li ovo još neki čest? Što je ovo, Rocky? Majmune! Što možda uzmeš? Što možda sve da uzmeš? Što nije srekuo to? Aj! Dobro. Jel tu uzdao već sve? Jesam, ali glupost sam dobio. Šta sam dobio? I ja sam dobio. A dobio sam I Offender. A buraz, i ja istu, pa isto smo dobili. I dobio netheraj chestplate. Ja dobio netheraj chestplate imam. Lažiš. Hop. Uuu, buraz, dobro si. Što ne? Što nema problem? Kakav problem? Nema rane nikakve! E, to, to, to je bitno, to je bitno. Nije fair, nije fair. To je bitno, šuti, ko te pita, jel fair? Ja imam onu supcu. Uuu, brat. Čekaj, kakve ti strile ima? Dobre. Dobro. Jesam te pogodio od pušuma? Jesi, hop. To je bitno. Ajde. Hop! Uuu, bura, znaš da si ti me helta sad skinuo? Halo! Kako ovo, brat? Jel, jel. Opa! Pogodio sam te. Uuu, ti si meni. Ne. Dobro. Ne. Dobro, sad te vidim, govedo. Jel? Da. Ajde. Ajde, ajde, Impe. Ajde, brate, da moja spapa. Ajde, ajde, dođu vam. Moram pogoditi strijelom u skorije vrijeme. Op, op, op. Šta to jediš, govedo, jedno nema hrane. Što laži? Malo te zazam. Op. Uf. Uf, to, bože. Aaaa!
Uf. Ne, oj, oj. Čekaj, čekaj, sam polako. Oho, dobro, dobro. Ne, bože dragi, šta ja pogod? Tu. Ne. Ajde. Op, to, to. Op, to, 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 to. Ode, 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 ode. E, nemam strijela više. To, bože. Vrate, lagano, nije, lagano, nije. Joj ljudi, moj pobjeda! Jo, nisam imao hrane puno, vrate. Kako pa, pa, ali Impe, slušaj, Buraz, bukvalo ti meni, do duše ja sam imao totem, totem, ti si imao i vidi, totem, brate, totem nema, bi mene spasio 100% da pobjedim ovu partiju. Da, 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 da. Međutim, da, da. Iskreno, brate, nija više hrane nisam imao, tako da, vjerovatno bi izgubio, znači, da, da si me napadao. U stvari, do duše, ne znam šta bi te rekao, kontam da sam ja bolje gađao strijelama. Ljudi, ovaj video nisam, malo je rete za njegu. Nisam, kasnije ja nisam ni gađao više strijelama, ali ajde šta da se radi, nema veze, nema veze. Pa, Buraz, nema veze, ima veze, brate moj, ajmo, ajde da se dogovorimo. Evo, igramo još jednu partiju. Još jednu partiju. Još jednu partiju igramo, ali moraš mi dati, znači, hrane, brate. Moraš pa mi dati. Pa nemam ja, evo, hajde, daj ću tebi. Daj da se regenerišem ja, razumiješ, ja nisam evo, kuk. Evo, sačka, sačka, eto, sačka. Igramo još jednu partiju i ja, bukvalno, znači, i, evo, hoćeš, tebi slušaj, pet, meni pet. Slušaj, ajde da dogovorimo. Slušaj sad ovako, znači, pošto realno ovo je prebrzo završilo, znači da otvorimo po još 5 čestova, 5 ti, 5 ja. Može, ajde, ajde. Evo, od ozgo svrha. Od ozgo svrha, znači obje, ajde, ajde krenti. 3, 4, sad, ajde. Evo, ajde, vidimo šta si dobio. Ja gluposti, evo, fire charge, ovaj, idemo drugi. Evo, dobro, super, dobio strana, Golden Apple, polako treći, Impe, polako. Treći, strele, polako, neka, brzo, ajde, brzo. Dobro, dobro, joj, gluposti, 2, 4, vidi ovaj, sam već otvorio. Dobro. Vidi ovaj, sam otvorio, aha, dobro. 4, i još ćemo jedan, evo ga, još jedan imam, ovaj ajmo, evo, ovaj. I jo, dobro, bomba, evo, ja sam Impe, slušaj, 5 čestova sam otvorio, mislim, ono, uzeo sam 5 stvari iz ovih čestova iz kojih nisam ništa dobio. Tako, tašti koji nisam malo prije otvaro, i sad, slušaj, imam još jedan totem of Fandime. Da, da, ja, ne, baci jedan, baci jedan, ne znam. Buraz, ali tani dobio iz novog česta, šta da radim? Aj, dobro, aj, nijem. Onda, imam Golden Apple, i to ti je to, što ti dobio? Red card spreman. Alo, ajde. Aj, može. Ajde, može. Aj. Ajde. Dobro. Uf, dobro. Uf, okay. U, to crossbow, brate moj, toliko dila da mi. A. Dobro. Iskreno nije loše, ljudi. Nije loše. Ajde. To baš. O, Buraz, kako si me vidio? A, normalno, kako ste? Malo te shield prodaje, brate. Jel? Da. Op, dobro. U. Ne. Dobro. Dobro. Oj, ne, dobro, opa, opa. Ajdemo. Ne, to, sad ću ti doći, samo sekund, dobar, odi vamo, dođi sad ide fight životom, ljudi, samo da se ja regine, opa, jel ti to taktika, jel, pa sad ćeš pogit, pa sad ćeš pogit, oj, govedo, ne, opa, još jedna sam govedo, brate moj, spasio me još jedan totem, jes ti sad, Brate, ko tebe baš dila damage-a, ta sekrica. Op. Opa! Uj, brate. Bam! O, dva. I bam! Koliko ti health-a ostalo? Koliko ti health-a ostalo? Više od dva. Pa ja, eto šta znam, koliko znači shield, ja ne mogu da vjerujem. Ljudi! Ako sam te rock, ne, iskreno, dva totema simu. Šta je briga, brate, jedan šta, jedan. Šta, 3-1 za mene? Šta volam 3-1 za tebe? 1-1, ljudi! To što nas tiče ovog videa, braćo. Znači, mogao ti mene u 15 put, nisam uđen, primu sam totem su me spasli. To je to, nadam se da ste uživali, ostavite like, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.